Dragi moji monstrumi, pre nego što krenemo na video želim da vas zamolim da se supscribe-ujete na moj kanal, da lajkujete, komentarišete i podelite video. Vežite se, polećemo. Izgleda da Gordan Petrić zna koji i šta je najveći problem srpskog fudbala. Istakao je da nema pritiska. Pritisak se stvara na neku drugu stranu. Ja kad bih vam iskreno pričao i ono što kažem prijateljima, meni nije teško da kažem. Najveći problem u srpskom fudbalu su Zvezda i Partizan. Nekad problem pravi Zvezda, nekad pravi Partizan. Trenutno, poslednjih par godina taj problem pravi Zvezda i to je očigledno. Nemam ništa protiv toga, jedino što se stvara, rekao sam ranije, da ne dozvolimo da se narod posvađa zbog fudbala, rekao je Petrić, prenosi Telegraf, i dodao, da li je pritisak na njima? Ne, to neko drugi stvara. Kako stvara? Možda veštački. Ono što znam je da ćemo se mi boriti da svaku utakmicu odigramo na najbolji mogući način. Bolje biti ranjeni vuk u toj borbi, nego dresirana pudlica u cirkusu. Bio je pritisak kad sam došao, sad šta god da se desi nemam pritiska. Posle utakmice trener Partizana Gordan Petrić zadovoljan je trijumfom nad niškim Radničkim, a posebno je apostrofirao povratak u tim Danila Pantića i partiju Sameda Baždara. Crno-beli su sa 4:0 dobili Nišlije u Humskoj u 17. kolu Superlige i napravili dobru uvertiru za okršaj sa Slovačkom na zatvaranju grupne faze Lige konferencije u četvrtak. Važna utakmica iz prostog razloga što nas očekuje vrlo bitna utakmica u četvrtak i to je mnogo važnije za klub i igrače. Tako da su neki igrači odmorili danas, neki su dobili šansu poput Danila Pantića. Vidi se da je Danilo kao novi igrač, kao igrač koji je tek potpisao, a s njim ćemo imati veći izbor i drago mi je što je igrao ovoliko. Ovi mladi što su ušli, oni su odigrali. Zadovoljan sam, jasan je Petrić. Andrija Pavlović, Ricardo Gomes i Samed Baždar su bili strelci za parni valjak, uz autogol Dragana Rosića. Mladi Baždar je odigrao svih 90 minuta i pokazao da se na njega može ozbiljno računati. Pa hteli smo da vidimo, da li može da leti. Rezultat je dozvoljavao da Baždar odigra čitavu utakmicu i kod njega se vidi da postoji talenat koji mi kao klub i ja kao trener moramo da iskoristimo. Petrić je od starta na teren poslao napadački dvojac Ricardo Gomes, Andrija Pavlović, a na pitanje da li bi 4-4-2 mogla da postane primarna formacija, odgovorio je, moramo da zarotiramo neke igrače iza njih, da bi sebi dozvolili da igramo sa dva špica. Pokazalo se da mogu da igraju zajedno, pokazalo se da su različiti igrači, videli ste u prvom poluvremenu da smo oko gola imali 3 špica sa Baždarom, da smo malo promenili sistem iz prostog razloga, zato što smo morali nekim igračima da damo da se odmore. U tom odmaranju smo morali da igramo onako kako smo morali u drugom poluvremenu. U timu su od prvog minuta bila dvojica bonusa Baždar i Belić, što do sada nije bio čest slučaj. Praksa može da bude, ali moraju da budu strpljivi. Kod mladih igrača je to proces. Ja sam nagovestio da su pripreme jako bitne za mene trenera, tu se radi 6 nedelja, tu će se iskristalisati neke stvari, kad kažem iskristalisati, igrački će biti mnogo fizički spremniji, manje će utakmica biti, ali bih voleo da imam što više mladih igrača u timu. Da li će to biti u narednom periodu? Ako se mi odlučimo kao klub da to isforsiramo, ne zavisi to samo od mene, poručio je Petrić. Partizan na tabeli Superlige zauzima drugo mesto sa 37 bodova, 7 manje od Crvene Zvezde. U sledećem kolu gostuje TSC u Bačkoj Topoli. Partizan je u punom pogodnu, mladi igrači su odlični. Dobili mladog Baždara, odličan je. Petrić je sve bolji i bolji. U četvrtak igramo odlučujući meč za prolaz na proleće u Evropu. Stadion će biti pun dece iz škola fudbala. Očekujemo dobru utakmicu i još bolju atmosferu. Za druge se navija, Partizan se voli. Dragi moji monstrumi, hvala što verno pratite naše emisije. Hvala na svakom lajku, dislajku i komentaru. Možete nas podržati simboličnim donacijama ili kupovinom naših proizvoda. Uskoro u ponudi, čarape, majice, bluzoni i ostale zanimljive stvari od brenda Gospodar Monstruma i Surogat Dizajn Studija.